Sanja Kerkez i čuvena arija Travijate, da čujemo kako ona izgleda kada se peva u našem pozorištu. Kada čujete ovakav glas, onda je to čisto, onda prepoznajete kvalitet, prepoznajete autentičan talenat, nije pušteno kroz filtre, niko nije pomogao, jednostavno Bog vas je podario talentom. Da, hvala mu za to. Hvala mu za to. Vaš veliki uspeh, mogu da kažem veliki uspeh, jer ste vi otvorili opersku sezonu u Zagrebu. Recite. Da, u Zagrebačkom HNK 12. septembra. Recite Hrvatsko. Hrvatsko narodno kazalište u Zagrebu otvorilo sezonu sa Travijatom i sa mnom kao naslovnim likom. 10 godina Travijata nije bila u Zagrebačkom HNK. Publika se jako uželela. Predstava je bila puna, puna. Već smo imali 4 izvođenja. Sad se spremam za put za 5. izvođenje. Dirigent maestro Nikša Bareza, fenomenalni dirigent svetskog renomea. Vidite, gospodin Bareza je poznat u svetu kao čovek koji je vrlo specifičan da nikada, nikada ne podari nekome poverenje, a koji za toga ne može stručno da stane. Da, se slažete da, sa mnom? Da, on je baš specifičan po tom pitanju i verujte, rigorozan je, a smatram, rigorozan je što se tiče traženja kvaliteta, smatram to da je to fenomenalno, da to tera umetnika da napreduje, da radi na sebi, jer je dirigent taj koji zbilja može da uzdigne operskog pevača do neslućenih visina. Vi ste imali koliko gostovanja? Bili ste tamo jedno određeno vreme da. I iz predstavu u predstavu ste išli? Jeste, jeste. Već 4 izvođenja, ali od 27. augusta sam bila tamo na pripremama. Vidite, li vas iznenadila ta pozitivna, izuzetna kritika i nekako su vas mazili, pazili, bili prema vama neobičajeno, kako da vam kažem, ljubazni i dobri. Kao da su hteli da nadoknade neku hvalu koja vam ovde manjka. Ovde, kako, šta je pa to? Pa iskreno da vam kažem, ja nikad ovde nisam doživjela takvu kritiku. A zašto, šta je to? Pa ja ne znam, ja mislim, iskreno ću vam reći da kod nas kritika nekako kao i da ne postoji. Kritičari imam osjećaj kao da se plaše, da se ne zamere umetnicima. Mislite? I onda pišu uopšteno. I sve na jedan blag način. Ja sam dobila fenomenalne kritike od njihovih dveju rigoroznih, rigidnih. Da, možemo ih tako nazvati. Neomiljenih, rigidnih kritičara. Jeste, pevači i strepe kada posle premijere treba da izađe kritika. To je gospođa Jagoda Martinčević koja je za mene napravila takve salve prelepih reči da sam ostala zapanjena, verujte. Znate kako, vidite, postoje stvari koje su prepoznatljive. Postoje kritičari koji možda ne znaju da prepoznaju. Znate, i onda se vi štitite činjenicom, ako nešto ne prepoznajete, da ste onda umereni, da se pa onda plašite da... Verujem i da je to jako, jako utjecalo na ovo stanje kritike kod nas. Jer iz vaše oblasti treba jako mnogo znati tako da je. Budete u mogućnosti da nešto procenite. Jer pevanje može da bude različito. Je? Tako je, tako je. Vi ako čujete neke glasove u Metropolitenu ili u Milanskoj skali, onda možete i da uporedite. Ako ne čujete, ne možete da uporedite. Istina, istina. Mora se biti jako dobro... Ja ću vam reći kako ja donosim sud. Kažite. Ja odem u operu, našu ili uopšte bilo gde, gledam predstavu i onda se vratim kući i nađem tu ulogu na YouTube. Znate? I onda uporedim sa prvim glasovima sveta i onda tu nađem
neku vrstu zaključka. I ne grešim baš uvek, znate? Pa vidite, je li to dobra ideja? To bi isto mogo biti način na koji bi se dolazilo do kritike. Ja smatram da je kritika jako značajna u umetničkom svetu, jer to može pomoći umetniku da napreduje. Naravno. To ukazuje na njegove greške, jer čitav život, ako se bavite s umetnošću koja je na daskama, vi morate da radite na sebi. Svaki put kad ste zadovoljni sa sobom, znajte da je stagnacija sledeće što vas čeka. Ponovite mi to. Da čuju si. Da. To je toliko tačno. Čim budete tačno, zadovoljni tačno, sobom da. Tog momenta, kreće period stagnacije. Je li tako? Da. Hvala vam mnogo što ste došli. I još nešto. Čekat ćemo pozitivne kritike u svom gradu. Jel hoćemo? Da, ja bih to jako želela. I dođete mi opet. Mnogo vam hvala. Hvala vam. I sve čestitke vama. Hvala stvarno. Puno.